Nije bitno odakle vakcine dolaze, već da su kvalitetne, efikasne i bezbedne, izjavio je za RTS Pavle Zelić iz Agencije za lekove i medicinska sredstva Srbije. On dodaje i to da se sve vakcine koje stižu u zemlju kontrolišu, pa da građani nemaju razloga za brigu. Ono što je bitno jeste da se svaka serija, svake vakcine koje dolazi u Srbiju proverava u Agenciji za lekove i kroz dokumentaciju i kroz nacionalnu kontrolnu laboratoriju. Izdaju se sertifikati, analize i jedan korak nije preskočen, pre svega kad govorimo o bezbednosti koje građane najviše interesuje. Tu možemo da im ulijemo i taj jedan dozu sigurnosti da nema ničega spornog sa ovim vakcinama. Naprotiv, mi konstantno pratimo neželjene reakcije i znamo tačno šta se dešava sa svakom vakcinom. A ukoliko se pre leta sprovede masovna vakcinacija građana, druga polovina godine bi trebalo da bude opuštenija, kazao je direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji Marijan Ivanuša. Očekujemo da će prva polovina godine biti slična ova iza nas, jer je epidemija još u toku, a za to vreme vakcinacija još neće pokazati svoj maksimalan uticaj na širenje virusa. Međutim, ukoliko gledamo optimistično, situacija bi mogla da se promeni sredinom godine ako vakcine budu dostupne svima. Nadam se da ćemo ove godine objaviti kraj pandemiji, ali to mnogo zavisi od odgovornog ponašanja i vakcinisanja. Iako je broj dnevno obolelih u padu, epidemiolozi savjetuju da još uvek nije vreme za opuštanje, budući da je i dalje veliki broj pacijenata u bolnicama širom Srbije sa težim kliničkim slikama. Samo u Vojvodini je trenutno aktivno oko 32.000 slučajeva, od kojih je najviše u Novom Sadu 8.658, zatim sledi Zrenjanin sa više od 3.400, Pančevo broji preko 1700 obolelih, Bačka Palanka 1500, dok je u Subotici i Kikindi aktivno preko 1300 slučajeva zaraze.